Studentkinje Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu pobedile su na takmičenju izrešavanja slučaja iz ekonomije koje je organizovala prestižna organizacija studenta univerziteta u Cambridgeu. Nina Bjeljac, Katarina Mitić, Iva Eremić i Katarina Demjanenko zauzele su prvo mesto među više od 60 internacionalnih timova na takmičenju Cambridge Global Case Competition. Najbolje su i naše gošće, Iva Jeremić i Katarina Demjanenko su u našem studiju i dok će nam se vođa tima Nina Bjeljac u ovom razgovoru priključiti video linkom iz Francuske. Devojke, dobro jutro, dobrodošle. Čestitam pre svega i je li bilo teško? Pa definitivno jeste, budući da ranije nismo učestvovali na takmičenju, pogotovo ovog obima sa tolikom konkurencijom na globalnom takmičenju. Prva runda nam je lakše pala, zato što je, kako da kažem, bila zanimljivija i bilo nam je više informacija dostupno. Međutim, druga runda nam je mnogo teže pala, bila je veliki izazov za nas, zato što smo morale da dosta istražujemo, budući da je slučaj bio iz IT industrije, ali ipak smo se dobro snašle. Dobro, a šta je tebi bilo najteže? Meni šta je bilo najteže? Pa možda to istraživanje, kao što je Katarina rekla, zato što nismo imali puno podataka i morale smo da postavimo puno pretpostavki zapravo, da nađemo puno podataka kako bi mogle bilo šta da uradimo u suštini. Da. Nina, jel se čujemo? Čujemo se, me čujete? Dobar dan, želim i tebi čuje. Odlično te čujemo. Šta ti kao vođa tima kažeš? Ja mislim da nam je ipak možda najveći, da kažem, izazov predstavljalo to što smo morale da baziramo celo naše istraživanje na osnovu pretpostavki. S obzirom da nismo imali informacije o našoj kompaniji i samim tim smo morale da prvo napravimo pretpostavke i onda zatim da nađemo, da odradimo analizu tržišta, analizu drugih kompanija da bi se uklopile sa našom kompanijom. I dobro, ti kao vođa tima, reci mi sad, kada ste krenule da se pripremate, kada ste uopšte krenule u celu ovu misiju, da je tako nazovemo, jesi li ti verovala u ovakav uspeh? Ili verovala si da ćete doći visoko, ali baš da budete šampionke? Kako je bilo tada? Pa stvarno je bilo izazovno, s obzirom da znamo da je prošle godine takođe tim sa našeg fakulteta pobedio i to su divni naši alumni članovi sa Ekonomskog fakulteta koji stvarno nama predstavljaju veliki uzor. Samim tim je trebalo da... I oni su bili gosti u ovoj emisiji pre puta i kad su se vratili, tako da i njih poznajemo. Tako je. Samim tim je bilo već izazovno jer imali smo neke očekivanja i znali smo da je već velika konkurencija, da ćemo se takmičiti sa internacionalnim timovima, ali sa te strane smo stvarno bile spremne. Mislim da smo napravili tim koji ima različite veštine i samim tim smo se uklapale dosta, tako da s te strane mislim da iako smo možda malo bile možda nesigurne jer je prvo veliko takmičenje i strategije na kome se takmičimo, mislim da smo stvarno uspele da našim veštinama, da stvarno pokažemo zapravo šta sve znamo i da se uklopimo i da napravimo rešenje koje je stvarno na kraju bilo i pobedničko. I pre nego što mi budete pričali o tom rešenju, ja hoću da pitam tvoje koleginice i prijateljice u studiju koliko je važno za ovakvo jedno takmičenje i za tim da imate dobrog vođu, dobrog lidera, kapitena i je li Nina to zaista bila? Pa mislim da je iskreno od presudnog značaja i mislim mogu stvarno da kažem da nismo mogli da ima boljeg vođu od Nine, zato što Nina ima dosta iskustva. Kada je nešto bilo haotično ili kada nismo znali šta da radimo, mogli smo se obratimo Nini. Kada smo pravili recimo neke slajdove u tom dizajnu, Nina je stvarno ekspert u tome i ona nam je to sve, da kažem, sređivala, ali dosta smo se i dopunjivale. A šta je to čime ste vi dobili sve te najbolje ocene, najbolje rezultate i bile prve? Kakav ste vi to slučaj rešili? Pa imali smo 2 runde i u prvoj rundi, što mi u tom trenutku nismo ni znali, se takmičilo više od 60 timova iz celog sveta. Mi u tom trenutku nismo znali uopšte koliko timova se takmiči i odakle su ti timovi. I u prvoj rundi nam je bio zadatak da se postavimo u ulogu konsultanta jedne firme iz Singapura koja ima svoju platformu koja povezuje psihoterapeute sa klijentima. I naše pitanje je bilo da li oni treba da se prošire u Veliku Britaniju, gde mi nakon duboke analize koja je dugo trajala, analize konkurencije, analize tržišta u Velikoj Britaniji, smo zaključile da ne treba da se šire u Veliku Britaniju, zato što je tržište izuzetno prezasićeno.
te smo mi predložili alternativu da treba da se prošire u Kinu. Aha. I razvile smo strategiju. Zato što tamo nema puno konkurencije i u suštini velika je tražnja za tako nečim. Da, jako zanimljivo. Šta je bilo u drugoj rundi? U drugoj rundi smo imali jedan dosta teži slučaj, zato što imali smo i malo manje vremena, a i morali smo snimati video na kraju da predstavljamo naše rešenje. U drugoj rundi smo bile konsultanti za kompaniju koja proizvodi pametne satove i oni su htjeli da se prošire dalje na tržište, da akviziraju jednu kompaniju, odnosno da je kupe. I mi smo morali da nađemo kompaniju, da istražimo tu kompaniju i da vidimo kako bi ta kompanija njima donela vrednost. I sada nešto što je bilo prilično izazovno za nas jeste što ne poznajemo toliko IT industriju s jedne strane, a sa druge strane dobile smo malo informacije o toj kompaniji i morali smo dosta toga da pretpostavljamo. Morali smo da pretpostavljamo koliki im je profit, koliko oni imaju zaposlenih, kolika je njihova tržišna marža, koliko imaju prostora za kupovinu jedne takve kompanije i morali smo onda kompaniju koju smo kupili da istražimo, da vidimo njihove financije, šta oni tačno nude i kako mogu da dodaju vrednost. I također smo predložili da kupi jednu kompaniju koja se bavi analizom podataka i da uvedu jedan novi segment u svoje poslovanje, a to je da pametne satove koriste u bolnicama kako bi se merile vitalne funkcije pacijenata i kako bi medicinske sestre i osoblje bilo povezano sa tim. Znači, to nije samo da analizirate podatke, da kažete šta je dobro, gde ulaži, ima konkurencije, nema. Tu se očekuje određena kreativnost, ne određena, nego, boga mi, prilična doza kreativnosti se očekuje. Da. I sad, ovako, ja sam završio političke nauke. Vi ste ekonomski. I sad, bez da uvredim ikoga, nekako kad kažete te grane, pa i ne očekuje se baš nešto što da ste kreativni. Znači, kod vas se očekuje da ste dobri sa brojkama, kod mene se očekivalo da eto, znam dobro da pričam, što i radim od završetka fakulteta, ali kreativnost manje više. I koliko je danas ta kreativnost zapravo presudna u ovakvim takmičenjima? Pa mislim da zavisi od industrije, ali recimo na ovim takmičenjima je definitivno presudno, zato što prvo se polazi od analize podataka i kada mi analiziramo te podatke i sve sagledamo, mi moramo da idemo korak dalje i predložimo nešto tim onima koji su nam zadali zadatak. I sada ako nema kreativnosti i ako se mi takmičimo sa dosta timova, svako će da predloži neko slično rešenje koje je logično. Ali ako mi odemo korak dalje i predložimo to neko kreativno rešenje koje je nekako, da kažem, jedinstveno za nas, možemo da se istaknemo. Ali uči vas neko na fakultetu kreativnosti? Ili imate nešto od tog predmeta? Nešto što je približno? Na fakultetu generalno nemamo takav predmet, ali imamo case study klub na našem fakultetu koji nas zapravo priprema za ovakve stvari, za ovakva takmičenja. Imamo radionice na kojima prolazimo sve od početka do kraja i sve 4 smo član tog kluba. Tako da mislim da nas je to zapravo što nas je spremilo za ovo takmičenje, naučilo da razmišljamo izvan kutije i da dodamo zapravo vrednost sa tom kreativnošću. Što bi rekli narodski, naučili ste da se dovijate. Nina, nisu znale devojke da će biti 60 timova ili više od 60, koliko svakako puno. Pretpostavljam da nisi znala i ti. Ali do trenutka dok niste krenule, imale ste neke informacije, pretpostavljam. Konkurencije, koliko ste se pripojavale i koga ste se najviše plašile? Ko je još tu rame uz rame sa vama? Pa konkretno što se tiče naše konkurencije, nismo znali zapravo dakle su svi timovi. Znali smo da postoji veliki broj internacionalnih timova prema tome šta je bilo prošle godine na takmičenju, ali ove godine jedina stvar gde smo mogli da, kažem, poredimo naš rad jeste sa studentima koji su takođe iz našeg case kluba, posle su bile još 2 tima sa ekonomskog fakulteta koji su se takmičila, te je to bila, da kažem, naša prva konkurencija, ali zatim onda nismo znali koliko ljudi sa drugih fakulteta, to je sa internacionalnih fakulteta, znaju kolike su njihove veštine. Tako da s te strane tu je bilo ta bojaz da li ćemo proći dalje, nećemo proći dalje, ali stvarno smo verovali u naše rešenje i kako je sve ispalo i u naš tim. Da. Možda i nije dobro uopšte na tom putu se osvrtati na konkurenciju. Kažeš idem tamo da pokažem da sam najbolji i dođeš i pokažeš, što je u vašem slučaju i bilo. Ne, pa stvarno mislim da smo pokazale sve naše veštine i šta nas je zapravo i fakultet i case club naučio i naše iskustva sa praksi, s obzirom smo sve radile prakse do sada. Tako da s te strane mislim da nas je to izdvojilo, na kraju u top 6 pobedimo i da pokažemo stvarno šta to mogu studenti sa ekonomskog fakulteta u Beogradu. Da. Ko je bio drugi? Ako uopšte to postoji. Ne znamo tačno. Ne znamo tačno i nije vas briga. Po brojevima. Da. Dobro. Je li ovo prvo ovako iskustvo
koje ste imale? Ste bile ranije na nekim takmičenjima? Pa jesmo, kao što je Nina rekla, u FFK Study klubu mi se bavimo, da kažem, takmičenjima. Međusobno, Pa i ne, imamo interno je takmičenje jedno koje se organizuje jednom godišnje, a mislim da svako od članova, mogu da kažem svako od članova, je bio na nekom ili nacionalnom ili internacionalnom takmičenju, ali mislim da bi ovo definitivno najveći izazov i uspeh za sad. Dobro. I evo za kraj da vas pitam, kako je to biti šampion? Odlično. Nina, kako je biti šampion? Ja sam... I kako je još bolje biti lider šampiona? Stvarno, kao neko ko je ovom timu, da kažem, postao kapiten, stvarno se osjećam preponosno i jako mi je drago što su mi devojke dale šansu da budem kapiten i pre svega što smo uspele da se ukombinujemo ovako kako nismo u Beogradu sve i mislim da smo pokazale šta znamo i da smo stvarno napravile sve ljude oko nas ponosnim. Da, i mi smo ponosni na vas i imate sva prava da budete ponosne i evo ja još jednom vam čestitam i siguran sam da ćete tek vi donositi te medalje i petice na ta šampionska postolja. Hvala vam i nama je drago, eto, i mnogo nam je onako nekako lakše da gledamo tu budućnost kad znamo da imamo ovakve šampione i hvala vam što ste bile moje gošće. Hvala vam.